Pratite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izvesti novi video. Zapratite me na Instagramu, upisan sam Kings Yovan, zapratite me na Roblox, upisan sam Kirarinu, pretplatite se na moj drugi YouTube kanal Kings Yovan 2. Okej, ljudi, danas ću u Adopt Me-u da tradujem samo common životinje, stvari, bilo šta što je common. Kao što znate, u jednom videu sam tradeo golden jabuke i dobio sam fenomenalne stvari, tako da danas ću da vidim šta mogu da dobijem za komen životinje, da li opet mogu da dobijem neke fenomenalne stvari kao dve legendary životinje na primjer, ili ne mogu da dobijem, tako da vidjet ćemo da li je danas sreća na mojej strani ili nije na mojej strani. Tako da ako želite da saznate šta ću dobiti od komen životinja i stvari, obavezno ostanite do kraja videa, a sada naravno idemo u public server. Okej, ljudi, evo me u public server i sada ćemo da vidimo šta možemo da dobijemo. Znači ovako, da li imam neku kao nadu, pa iskreno ne znam, mislim, nisam imao nadu ni za golden jabuke, neću ni da imam nadu ni za ove komen životinje, ali mislim, ono, ajde kao komen životinje, znate, kao životinje u pitanju, verovatno ću dobijam bolje stvari, možda i neću, ne znam nekako, nemam tu, kako se kaže, nemam intuiciju da ću ja dobiti išta dobro, tako da... Okej, znači, idemo sada i napisat ću naravno da se trade. Znači, ja ću da napišem, vidite, troje ljudi ima Frosty, jao, ja sam došao u neki rich server, ljudi moji, vidite. Troje njih imaju Frost Fury-a! Evo, znači, napisao sam da se tradujem i sada ćemo da vidimo ko će da bude dobar da mi pošalje trade. Učekajte, meni je otključan uopšte trade, ja ne znam, nije mi ni otključan trade, okej. Evo, sad radi. Trading, ajde, trading, vidi ova gleda u mene ko neko tele u majku, znači samo gleda u mene, svi nešto gledaju u mene, još mi niko nije poslao trade, tako da, vidi ova. Pa ako, evo, Melina, da vidimo šta hoće da mi da Melina, znači Melina, dajem samo komen životinje, znači, komen mačka, okej. Za dve komen mačke, pa mislim, iskreno, okej. Mislim, kako god. Prvi trade najgori. Ajde, će sljedeći trade biti bolji nego... Mislim, dobro, dobio sam dve komen životinje za jednu, tako da, ali ja dajem životinju koja više nije u igrici, tako da opet sam dao više, zato što ono znate, iako je komen nije više u igrici, tako da, ja ću da spamujem, da se tradujem, pa će neko sigurno, evo vidite, fu, ajde vidimo, fu, šta će ova fu od mene, da vidimo, znači ovako, evo ti dva otera, da vidimo šta mi nudi za dva oter životinje, ne znam da li su ove životinje još uvijek igrici, verovatno jesu, ali da vidimo, znači šta je ovo, uncommon puma, pa dobro, uncommon je bolje od common, tako da može, ajde može. Okej, evo ga, još jedan uspešan trade, još uvijek nisam dobio ništa dobro, ali kako god. Zato vam kažem, nemam neku intuiciju da ću, neko mi šalje trade. Znači, dve komen životinje za golden unicorn. E pa, ja ću da prihvatim, e sada da li će ona da prihvati, verovatno neće, zato što vidite predomišlja se, tako da verovatno neće da prihvati, ali dobro, znate šta, dobio sam ponudu, tako da ponuda se isto važi. Okej, nisam dobio golden jednoroga koji je ride, ali sam dobio tukana, tako da mogu to da prihvatim, on je ultra rare, znači dobio sam ultra rare životinju za dve komen životinje, tako da iskreno dobro je. To ne ljutim se, tako da ono. Znači, ja ću samo da pišem da se tradujem i samo će tako da dolaze tradeovi i valjda ću da naletim na neki dobar trade. Iskreno, ja se nadam da ću dobiti dobar trade, ali sada da li ću ja dobiti dobar trade, to je već, a gde mi je, ne mogu da nađem miš, oh my god. Aha, evo ga, okej. Decline, marš bre, decline, mš, dobro, declineovali su me, neće da se tradeuju sa mnom, znači, nisam našao dobar server, ljudi moji, oh
ovo nije dobar server 100% i zato ne mogu da dobijam dobre tradeove zato što nisam našao dobre ljude. E, u tome je problem, jer vi morate nađete, znači u tome je fora, vi morate nađete ljude dobrog srca da bi oni vas tradeovali. Znači sad je fora da naći dobre ljude, dobrog srca, jer ja mogu da nađem ljude, ali ako su tu i ljudi ne dobrog srca, onda meni džabe sve, correct, jaje za otel. Pa mislim, dobro, to je jaje, on je isto komen, ali ajde, komen za komen. Može, znači nema, znači neću dobiti ništa dobro, znači u to sam sigurna da neću dobiti ništa dobro, zato što bukvalno 6 minuta snimam, 6:53 sekunde da budem tačni, još nisam ništa dobro dobio, tako da... Ajde bre, ove debe gledaju ko neke guske u šarenoj magli, gledaju one mene ko da sam ne znam nija šta, gledaju me brate, ne znam, znači gledaju me kao da sam neko čudovište, brate. Gledaju u mene, ne prestaju da me gledaju, a ništa, ni da mi pošalju trade, razumete? Znači, one mene gledaju. Znači, ako me već gledate, onda mi žalite trade. Tako da, ono, ja ću da bežim od njih, tako da, eto, da vidimo ovi ljudi. Vidite koliko ima ovde ljudi. Znači, 100% će neko od ovih da mi pošalje trade. Ajde! Trading, dođite ljudi, ajde dođite, vidite kako sam finja, sam lepo malo prase, ajde molim vas, vidite kako sam lep, vi meni nećete da pošaljete trade, vidi ovaj maskele Rexa, o majku ti tvoju, našto sam pogrešan sebe ljudi moji, tako da mi ćemo da idemo u novi server ljudi moji, da idemo mi u novi server, zato što ovaj server izgleda da nema šansa u ovom serveru ništa da nađem, tako da idemo u novi server i možda tamo nađem nešto, zato što u ovom serveru stvarno, vidite da nema nikog, tako da idemo u sljedeći server. Znači, ovo je novi server i nadam se, a gdje je ono, gdje je izlaz, aha. Znači, ovo je novi server i nadam se da ću možda u ovom serveru uspjeti da nađem nekog koji je velikodušan, zato što u onim serverima, kao što ste vidjeli, nisam uspio da nađem bukvalno nikoga. Tako da vidjet ćemo, možda ne nađem ni ovog puta. Ako ne nađem, onda bukvalno nemojte da se tradujete za komen životinje. Zato što, mislim, dobro, to je više do toga koje ćete ljudi vi ne nađete. Ako nađete ljude koji prosto nisu za tradovanje, nećete se tradovati nikako, tako da ono. Okej, sada ćemo da vidimo... Znači, iskreno nisam očekivao da ću morati da, u onom prošlom videu kada sam tradeovao golden jabuke, nijednom nisam morao da promenim server, sve je uspjelo u jednom serveru, a u ovom moram da menjam ko zna koliko servera da bi ja uspio nešto da dobijem, tako da iskreno, katastrofa. E, evo, Nemanja Milica, e, odlično, sada ćemo da vidimo šta Nemanja Milica nudi, ili Nemanja ili Milica, ne znam ko su, da li je Nemanja ili Milica, šta oni nude za psa. Decline! Ma nešta! Ma muka mi je više, ma majke mi! Mislim da danas nisam dobre sreće, majke mi, ne mogu niti da nađem ljude, niti da nađem nikog, evo, neko mi šalje čovjek, ok, da vidimo. Znači, nudim psa za, da vidimo šta mi ona nudi. Ona mi nudi legendary jajku i sve sklonim. Nema ljudi moji, nema šanse, ovo nije dobar server, niti je dobar dan, niti je išta dobro, ova jedna me svo vreme prati ljudi moji, svo vreme me ona prati, u svom mozgu vidi da ja pišem trading, ali ona mene svo vreme samo prati, ovo je treći server za danas, treći server, onaj server sam odmah promenio, samo me prate ljudi, ništa drugo, ili me čovjek, mislim dobro, čovjek da me koment stvarima, ali ono opet, kako prošli put su me tradeovali, brate, za ne znam ja šta, sa golden jabukom, a sada kad nudim petove, ne ide dobro, pa mislim, ne mogu to da skapiram u svom mozgu, tako da ono, da, tako da opet ćemo da probamo, ako mi ni sad ne uspe, onda stvarno, da. Znači, opet mi šalje osoba koja mi je malo preposlala, tako da verovatno će opet da mi da komen životinju, ali mislim, dobro, ne bitno. Vidite, znači ona mi sad šalje ajkulu i onda će da skine kada vidi da joj dajem, ne znam ja šta, evo, daćemo joj mačku, znači za mačku dobijam ajkulu, seahorse, leptira, delfina, psa i stingra i sada će ona sigurno nešto da, tu, ona sve ovo prihvata, ne, deklajnovala je, a taman,
sam zamislio, ljudi moji! Trading! Znači idemo opet, trading! Znači ne zanimaju me ljudi, znači ona prihvatila i onda na kraju se setila da ipak neće da prihvati, tako da katastrofa ljudi, evo je neka nova. Ajde brate, gdje su oni dobri ljudi iz prošlog videa? Gdje su ti dobri ljudi? Trebaju mi ovi tri ljudi, šta je s ovim ljudima danas? Ovi ljudi brate, ništa niko. Ovo je opet osoba koja me... koja me je tradovala i sad će opet da mi da nešto katastrofa, mislim, neće, ovog puta neće ništa da mi da, tako da, Dane Podsaurus, pa dobro, to je ultra rare, tako da ajde prihvatam, to je ipak ultra rare, tako da može. Ali koliko ja vidim od mog legendary peta, nema ništa, neću dobiti ni jedan, a kamoli dva, tako da ništa od toga, ljudi moji, mislio sam da ću dobiti, međutim ja izgleda nisam našao dobre ljude, tako da vidite, to zavisi od ljudi, zavisi koga vi nađete. Da vidimo, znači, za komen mačku šta mi daje, znači poslala mi je Grifina Ride, ali sad će verovatno to da skloni. Znači ja ne znam, izgleda da ona jabuka ima neku sreću, ljudi moji, ja ne znam što se dešava, ali majke vam kažem, petovi, bolje da se više nikad ne tradujete za petove, nego da se tradujete za golden jabuke, zato što, šta ja dobijam, kakve su ove gluposti, ja, bože, ne mogu da verujem, znači tako mi je dobro išlo kad sam imao golden jabuku, znači tako mi je dobro, znači oni izgleda da ljudi vole golden, šta god da je golden, to je super, zato što stvarno ne dobijem ništa dobro, stvarno. Vidite, ova mi fleksuje koje životinje imam, bravo ti, tvoje fleksovanje, ajme šta mu. Pazi, ova došla tu da mi fleksuje, maj, zbeži bre tamo sa tvojim fleksovanjem. Bože me začuvaj, fleksuje mi. Fleksuj svoje mami, a ne meni, bože me začuvaj. Ajdemo opet, trading! Prošli put sam imao tako dobre stvari, tako, znači ne mogu, a to je isto, ne može niko da mi kaže da je golden jabuka bolja, golden jabuka uopšte nije bolja od komen životinje, golden jabuka se nalazi u bolnici i svako može da je dobije, tako da ne razumem. Luna Rox je ultra rare i više nije u igrici, tako da vidimo da li će da prihvati, ako prihvati to je jedan dobar trade, oh my god, ok, evo, evo, jedan dobar trade, zašto je ovo dobar trade, zato što je Luna Rox ultra rare i više nije u igrici, gle sad kad me decline, joj dobra je. Okej, mislio sam da će da mi decline, ali nije, tako da hvala. Eto, to je prvi dobar pet koji sam dobio. Tako da, okej. A vidite koliko ljudi, a niko mi ne žalje dobre stvari. Plače mi se bre. Evo, neon pas, znači za neon psa vam treba 4 neon psa, neću da dam neon psa za labradora, već tamo, nema šanse, znači, ljudi moji, šta god da dajem, kako god da dajem, svi mi jedni te isti šalju tradeve, tako da, ajmo, Leila, e ona mi nikad nije poslala trade, tako da vidimo, okej! Okej. Za neon psa dobijam Bubamaru koja je za Robuxe. Tako da iskreno prihvatila je, ali sada da vidimo da li ona, znate, može ona da decline nekad god. Ali za neon psa Bubamara koja košta za Robuxe, mislim da je dobro je. Iskreno, to je ipak uncommon, mislim, pas je uncommon. Tako da... dobro je, može. Znači, eto, još jedan dobar trade. Iskreno, ono je bio baš dobar trade, zato što iskreno popunila je cijelu tabelu životinja. Okej, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa i šta smo naučili u ovom videu? Izgleda da ove komen životinje ne vrede ništa, ljudi moji. Mislim, dobio sam tako neke tradeove, ali, brate, za golden jabuku koja je u igrici koju može svako da ima, sam dobio bolje ofere nego za komen životinje. Stvarno, ne znam zašto, ali ili nisam imao sreće, ili nisam našao dobre ljude, ili komen životinje ne vrede ništa. Nešto od toga jeste. Tako da pišite mi u komentarima šta mislite šta je.